Evo, nakon izbora koji su iza nas i silne politike ovih dana, danas se bavimo jednom zanimljivom temom. Kao što sam najavila, gošća ovog jutra je predsjednica Aerokluba Valjevo, Olivera Knežević, i sa njom je i Slobodan Rajević, inače zadužen za modelarsku sekciju ovog kluba. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, malo vedrije, malo interesantnije, možda lepše teme za ovo jutro nego politika i nego ove poplave. Evo, videli smo zaista strašno šta se dešava, ali tako je, kako se mi prema prirodi ponašamo otprilike, tako nam priroda i uzvrati. Jeste. Baš tako i sjajno što ste to pomenuli. Evo, mi pozivamo ljude da dođu u prirodu ovom prilikom. Da čuvamo prirodu. Jeste. Ovo je treći modelarski skup koji Aeroklub Valjevo organizuje i zaista smo vrlo ponosni na taj skup. Ponosni smo na rad Aerokluba u te prethodne 3 godine, iako su bile prilično teške. Ove godine konačno Aeroklub je, da kažem, na svojim nogama. Ove godine smo, prethodna 2 skupa smo organizovali tako što smo sami uz pomoć dobrih ljudi, pomoći donatora i svega napravili skup. Ove godine se uključio i grad Valjevo da nam pomogne i zaista smo zahvalni na tome. Tako da ove godine će to biti, a između ostalog, i našu ljubav prema vazduhoplovnim sportovima prepoznali su i ljudi sa strane i prosto ove godine to će biti najmasovniji skup. Evo, malo pre Slobodan kaže 36 učesnika je, 36 modelara iz Srbije je prijavljeno do sada. Još uvek primamo prijave, tako da negde očekujemo da će, sa njima će naravno doći i još poneko, tako da očekujemo jedno 50 do 60 ljudi sa strane koji će doći, što je prethodnih godina je bilo negde između 20 i 30. Verovatno je i sve ovo što se dešava oko nas prouzrokovalo i tu neku posebnu želju da ljudi malo se sklone, izmeste iz svih ovih problema i situacija kroz koje smo prošli. Naša livada je velika i, da kažem, možemo da primimo i veliki broj i posetilaca, jer prosto je u skladu sa preporukama zdravstvene organizacije i uopšte države mi zaista imamo prostor da se ispoštuju sva pravila. Jeste. Kako smo sada rekli. Jeste. Dobro, hoće li biti obavezne evo maske da se možda ponesu? Pa znate šta, ili neko dezinfekcijno sredstvo hoćete li obezbediti, opet preventive radi? Da, naravno, mi ćemo obezbediti preventive. Jer ima i gostiju sa strane, evo rekli smo, dosta. Da, obezbedit ćemo naravno ta dezinfekcijona sredstva i maske, s tim što opet kažem... Dobro, maske može svako za sebe da ponese, ne morate biti u obavezi da obezbedite. Mislim, čisto je to zbog tih učesnika, ako njima budu potrebne, mada zaista radi se o sportu koji će se prikazivati na livadi na velikoj površini. Naša pista je 1200 metara, prema tome dužine... Ne moraju se ljudi primicati. Ljudi jeste. I imaće prostora koliko god hoće. Malo glasnije da budu, pa se mogu čuti. Nije problem. Da. Tako da, eto, pozivamo sve zainteresovane sugrađane. To je sad u subotu, evo, s obzirom da ste prvo najavili događaj. To je sad u subotu, je li tako onda da kažemo? Jeste, to je sad u subotu, znači 27. jun, početak u 11 časova i onako do zalaska sunca. To se družimo na livadi. Evo onda da Slobodana pitamo nešto više oko tih aviona, jeste, ipak su to avioni. Znam da je prošle godine kada smo pratili zaista bilo interesantnih tih jedrilica, odnosno zapravo to su avioni, ozbiljni avioni, nisu ni mali, imaju i motore, najozbiljnije onako lete, prava je atrakcija. Šta će biti ove godine prikazano? Su to otprilike isti modeli, će biti nešto novo, interesantnije? Pa u suštini tu dolazi dosta učesnika
iz cijele Srbije, tako reći. Vidjet ćemo i staro, a naravno vidjet ćemo nešto i novo. I nešto novo, je li tako? Po prijavama, koliko sam mogao da vidim, to je u suštini elektropogon, benzinski i glov. To mi zovemo na nitropogon. Biće skala modeli. Znači, iz Drugog svjetskog rata po prijavama dosta jedrilica će biti. Znači, to me raduje poprilično. Znači, moćemo da vidimo sigurno jedan grupni let od 5 do 10 jedrilica. To će biti za publiku vrlo interesantno. Koja je veličina tako jedne jedrilice? Pa jedrilice su od 1,5 metra pa nadalje. Znači 3 do 3,5 metra otprilike je raspon krila. Kako ona uzleće? Zavisi od klasi jedrilice, ali u suštini većinom jedrilice imaju svoj elektropogon. Znači imaju motor samo da se podignu neku određenu visinu. Ja moram da pitam kako se upravlja sa njom. To nisu ove jedrilice s kojima upravlja čovek, nego na svi modeli se upravljaju sa radiokomandovanim uređajem. Znači, imate uređaj s kojim upravljate i na samom avionu ili jedrilici imate prijemnik koji prima signale, to jest komandu dajete vi, upravljate gore. Znači, to je jedan složeni sklop koji... Pomislila sam kad je dužina 3 metra, jer da li nije u pitanju jedrilica, da me niste informisali kojom upravlja čovek. Ne. Ali ona poleće tako što je avion povuče, ali tako. Da, to su mnogo veće. Umanjene verzije jedrilica, u suštini poenta same priče je sami jedrilice ostati što više u vazduhu, znači hvatati termiku kao i prava jedrilica. Znači hvatati termiku, ruže vetrova, znači bez motora da ostanete što duže na nebu. Koliko su važne vremenske prilike, vidite da se vreme menja iz sata u sat, ne iz dana u dan. Šta očekujete u subotu? Pa očekujemo povoljno vreme, znači sunčano vreme. Sunce i vetar, je li tako? Pa vetar ne bi prigodovao. A ne pogoduje? Ne nešto preterano, pogoduje svakako, ali u nekoj minimalnoj meri može da bude vetra, ali bez vetra bi bilo idealno. Za jedrilice ne, za avione bez vetra, za jedrilice malo vetra. Pa kako da podelimo dana? Malo sa vetrom, malo bez vetra? Pa svako će naći neki smisao da podigne svoj model i da prikaže to što može da prikaže publici, tako da... Dobro, to u svakom slučaju nije takmičarskim, već promotivno, ali tako da nije ni važno sad koliko će baš... Revijalnog je karaktera i ja ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane da nam se pridruže u subotu 27. od 11 časova. Biće poprilično dosta različitih modela. Eto, to je prilika za nas, modelare, da se družimo, prvenstveno da razmenjujemo iskustva, po koju reč, po pričama ljudi jedva čekaju. Pa evo, iz ovih ranijih godina zaista je lepo druženje. Vremenski nisu bile prilike ni ljudi koji se bave modelarstvom da izađu na livadu i da se druže, tako da im je ovo jedinstvena prilika o malo većem broju da se skupimo i da se družimo. Evo ono što me zanima, sa čime će Valjevska sekcija modelara da izađe, kako, evo vi 2 godine već radite, je li tako? Dokle se stiglo, koliko su talentovana naša deca, da kažem? Sa programom smo stigli, pri kraju smo, da kažemo. S obzirom na ovu situaciju i pandemiju, bili smo sprečeni. U prostorijama tehničke škole smo držali sekciju. Kolega Ivan Besednik je radio sa mlađom selekcijom. Koji je uzrast? To je uzrast osnovna škola. Znači, od 3. do 8. razreda kolega Besednik je s njima radio te neke početničke modele jedrilice koje se bacaju iz ruke, što smo radili sa polaznicima prethodne godine, a ja sam preuzeo te polaznike. Te malo starije. Te malo starije i sad smo počeli da radimo
ozbiljnije, sve ozbiljan posao od početka. Privodimo kraju, znači klinci prave svoje prve RC modele. Znači pripremamo ih za prvo letenje na livadi. To su modeli sa motorom, je li tako? Sa motorom i sa komandama. Sad, uvek je bila, da kažem, komentar da su možda te jedrilice skupe, nisu skupe. Kako ste obezbedili materijal? Klub ili su svako za sebe? Ne, što se tiče materijala, to je Olivera isto rekla. Aeroklub je obezbedio od donacija i pomoći. Materijal nije nešto pretjerano skup što se tiče izreda drvenarije. Ja to zovem drvenariju. Pravim, znači da obezbedimo, da kažeš taj prvi nivo. Sljedeći nivo, kad završimo pravljanje modela, onda prelazimo na taj deo što je njima možda komplikovano, ne verujem da će biti komplikovano, kad krenemo da sastavljamo elektroniku i sve ostalo. Dobro. Evo, taj deo skuplji. Da kažeš, nije on nešto skup, ali da kažeš, za nijansu je skuplji od početnog. Dobro, kada pričamo o tim nekim početnim jedrilicama, to su te neke manje jedrilice, šta ja znam sad kolike? To su avioni, tako reći. Avioni, pravili smo iz početka jedrilice koje da savladaju neku osnovu. U ovom drugom segmentu što ja radim, mi smo već počeli da radimo avion koji je raspon na 1,20 m. Dobro, to već nije malo. Pa nije, ali u suštini to je sasvim dovoljno da oni mogu da vide model do 800 metara dužine i da mogu da savladaju... Šta do 800 metara? Da možda leti? Jes. Visina. Visina, dužine. Znači, do 800 metara model možete da vidite, on je tako mali da može... Aha. Na udaljenosti od 800 metara je vidljiv. Dobro. Na udaljenosti od 800 metara, tako da mi smo već imali... Ako nam vreme dozvoli i pokušavamo stalno da ih izvodimo na livadu, da imaju trening. Ja to zovem trening. Znači, sa sličnim modelom pravimo kombinaciju sa duplim komandama. Znači, kao i u jedrilici. Imate instruktora i imate polaznika koji kreće prve osnove. Znači, imamo dve radiostanice, povežemo ih zajedno. Ja sam instruktor, on je učenik. Instruktor je tu da kontroliše da se baš ne polomi svaka jedrilica pri sletanju. Za te početničke korake već smo počeli sa tim da radimo i svaki put kad nam se ukaže prilika zovem decu i izlazimo na livadu da vežbamo. Znači pripremamo ih za tu situaciju da samostalno krenu da lete. Ja moram nešto da dodam vezano za tu livadu. Mi smo tako ustalili taj termin livada. Ja slušam sad, livada, u stvari to je aerodrom Divci. Zato što je prostrana i velika livada, pa dobro. Da, mi imamo i tu jednu grupu, našu Viber grupu koja se zove Livada. I onda je zbog toga zapravo nam se ustalio termin idemo na livadu, idemo na aerodrom u Divce i dođite u Divce. Aerodrom u Divcima, livada. Koliko je to dece zapravo sada već u sekciji? Sad imamo, nije neki veliki broj. Znam da nije pretjerano veliki. U početku to bude do 10-15 dece zainteresovanih, a onda se oni najuporniji koji su baš zagriženi ostane. Sad ih imamo, mislim, 7 ili 8, tako. Dobro, nije malo, s obzirom da ovo ne svakidašnji hobi ovako... Jeste. Pa i da je teško u današnje vreme zainteresovati decu da tako nešto rade gde je ipak ona instant, quick, telefoni i sve ostalo jeste i sad treba da sedi, ali ovo je sjajno stvarno, ovo je i duševna terapija kad seckate i pravite. Pomenuli ste goste sa strane, hoće li biti neko ovako od uvaženijih, viđenijih gostiju ili samo modelari? Znate kako, Vazduhoplovni savez nas podrži i ove godine je ovaj treći modelarski skup ušao u zvaničan kalendar Vazduhoplovnog saveza, tako da očekujemo da će tu sa nama biti i predsjednik Vazduhoplovnog saveza i koji je inače i sam modelar. I da će biti, da kažem, ekipa Mika Isaković koji je... Ove godine smo trebali da budemo preklopljeni sa jednim aerorelijem koji je trebao u Trsteniku.
sad pazite, zaista je korona pomerila mnogo događaja. Prvo, mi smo pomerili takmičenje u paraglidingu u preletu koje je trebalo da bude baš u vreme korone, sad je pomereno za septembar, tako da smo došli malo u situaciju da se preklapaju neka dešavanja, iako je Vazduhoplovni savez stvarno sa nama u koordinaciji učinio sve. Ali opet ima dovoljno dana u godini, čini mi se da se rasporedite. Pa jeste. Sada je Trstenik pomerio baš zbog poplava, pomerio je svoj, mi nismo, jer kod nas, kažemo onako, malo pre smo to pomenula. Jeste, i drugo, mi zaista imamo sjajnu drenažu piste i tako da ne očekujemo da će biti uopšte blata tu na toj livadi. Tako da doći će nam i ta ekipa i očekujemo naravno da će i predstavnici grada Valjeva koji su nam pomogli tu da organizujemo taj skup. Naravno, ja mislim da je potvrdio i Zoran Katanić koji je prošle godine otvorio skup, koji je otvorio skup koji je inače ajde da kažem, prvi čovjek srpskog modelarstva, uopšte i raketnog modelarstva i svetski šampion u raketnom modelarstvu. Tako da će biti onako jedna lepa ekipa, pozitivna ekipa. Poziv je otvoren, je li tako, za sve? Apsolutno za sve, jeste. Pomenuli ste sada paragliding, dakle modelarstvo je samo jedna od sekcija u okviru aerokluba. Čime se još, da kažem, ne zabavljate, već bavite, ali svakako je zabavno, zato sam htjela da kažem zabavljate. Pa jeste. Evo ovako, da, paragliding je još jedna sekcija aerokluba koja je, da kažem, onako sa ovom novom upravom i novom energijom koja je došla u aeroklub, da kažem, priključena aeroklubu. I to je sjajna jedna grupa momaka koji neprekidno lete, njima baš aerodrom ne znači puno, ali naravno ta pripadnost klubu znači. S druge strane imamo i jednog takmičara za sada, a očekujemo sad da će i više njih još jedan. Su to mlađi ili stari ljudi? Mislim stari paraglideri ili su možda već neki novi članovi? Mlađi ljudi, novi članovi i da kažem to su ljudi negde od 20-30 godina koji već imaju svoje paraglidere, lete, druže se. Hoće li možda neko poletiti u subotu? Je planirano? Pa, paraglider nije nam niko još ništa, mislim, mi smo onako gledamo u nebo još uvek, pa ćemo onda u skladu sa tim vidjeti da li je to moguće. Da, možda bude iznenađenja. Imamo tu motornu sekciju, mi smo praktično aeroklub koji ima članove svih sekcija. Nažalost, ta motorna sekcija je letimo motorne avione i imamo tu sekciju jedriličarsku. Sada jedriličari mi još uvek molimo za donaciju. Sada kada kažete jedriličari, mislite na ove jedrilice kojima upravljaju ljudi, je li tako? Da, mislim na jedrilice kojima upravljaju piloti jedrilica, da. Jedna naša grupa je neprekidno u Trsteniku, obnavljaju svoje dozvole i instruktorske i letačke i očekujemo da će nam Ministarstvo sporta izaći u susret i da će nam pomoći da osposobimo našu jedrilicu Blanika koja je dvosed i da počnemo sa školovanjem između ostalog. Jeste, to je bilo nešto najavi još od prošle godine. Jeste, to je bilo, jeste i još uvek nismo uspeli da realizujemo, ali ajde da kažem da imamo obećanje da će nam pomoći da to završimo. Hoće li biti realizovano bar u toku godine? Nadamo se. Pa zaista se nadamo. Nekako taman dođemo do nečega i onda nas neka situacija ovde u zemlji malo pomeri. Dobro, vi radite dakle sve potrebne pripreme i te instruktore i obnove dozvola. Što se tiče kluba mi radimo sve. Mi sređujemo sad i prostorije dole. Ajde da kažem, krenuli smo od tih nekih sitnih radova, krečimo, što možemo mi da uradimo, izbacimo krš, očistimo i tako dalje, pošto dugo se
se nije radilo gotovo ništa, onda onako korak po korak. Da podsjetim, ajde, kad smo već kod toga, tu je bila ona sporna situacija oko vlasništva. Je li sada bar to isterano na čistac? Jest. Aeroklub sada radi potpuno, da kažem... Dakle, nije privatizovano? Nije i nadamo se da nikad neće, jer to zaista je, pazite, svaki aerodrom treba da pripada gradu. Mi smo udruženje, sportsko udruženje, praktično udruženje građana koji se bave vazduhoplovnim sportovima. Tako da pripadate svima koji požele da budu članovi, je li tako samim tim? I otvoreni smo za sve koji žele da budu članovi. Da li će to biti pomažući članovi, oni koji se ne bave vazduhoplovnim sportovima pa žele da pomognu klubu i učestvuju. Budu deo priče, nema veze da uživaju makar. Pa jeste, kako da ne, i da se druže sa nama, ili su to redovni članovi koji su vazduhoplovci. Tako da. Šta ste mi rekli, motorni avioni, to su avioni kojima se inače leti, imali ih koliko, kakva je tu situacija, imali pilota u klubu? Pa znate kako, evo, Aeroklub ima... Da kažem da ste vi pilot, to valjda već znaju svi, jeste i da letite. Jeste, ja sam pilot, ja i nas praktično 3 pilota smo dole koji aktivno letimo. Imamo instruktora Petrovića koji ima svoju školu letenja i naravno i ona nam je i pomoć i podrška velika u Aeroklubu. Kada kažete sad škola letenja, malo pre škola jedriličarstva, je li to već... za jedriličarstvo još ne radi u stvari, ali škola letenja ova radi, znači kako... Škola letenja radi, ali to je privatna škola, nije pri Aeroklubu. Mi imamo jedan avion koji također nije servisiran godinama i sad, ajde da kažem, mi stvarno idemo sad korak po korak. Sve to i košta, sponzora ima, nema, evo grad pomaže koliko može, jel? Grad pomaže koliko može, pomažu nam i ovako neki ljubitelji vazduhoplovstva zaista i imamo firme koje nam neprekidno pomažu kao što je Publi koji nam svake godine pomogne sa majicama, olovkama, svim tim reklamnim materijalom. Imamo tu firmu Elsan iz Beograda koja nam je uplatila i donaciju za ovaj skup. Imamo prosto ima ljudi koji s voljom učestvuju u našem radu. Dobro, a ipak za te servise aviona i to potrebnija su neka ozbiljnija sredstva. Da, jeste. Tu su zaista, pa znate kako, pošto je situacija u klubu bila tako neizvesna, loša, mi smo tek ove godine mogli da konkurišemo za neka sredstva i za pomoć i dobili smo pomoć. Sada ja očekujem da zaista morate prvo vi da se pokažete šta hoćete da radite, da kažete ljudima, da iznesete svoje probleme i potrebe, pa onda da očekujete pomoć. Pomoć prosto morate da tražite. Tako da mi sad polako krećemo i kucamo na sva vrata, pravimo svoje prioritete, šta je klubu zaista potrebno. Mislim, nama je potrebno, ne znam, restauracija tih prostorija, krov nam je oštećen i tako dalje. Mi radimo šta mi možemo i onda kad, da kažem, neko ko ima uticaja vidi da mi ne razbacujemo novac, onda samim tim... Ne trošite privatno i ostalo, nego ide namenski. Tako da prosto ide namenski, radimo to za što dobijemo sredstva. Nama je ostao još jedan projekat nerealizovan, a to je plan da jedan dan imamo grupu od 20 dece koji bi imali jednu, da kažem, kratku jednodnevnu školu letenja. To je projekat gde nam je isto grad pomogao. Sad je ostalo da sačekamo da počne školska godina pa da to negde u septembru ili oktobru realizujemo, da se skupe đaci, da se napravi selekcija 20 zajednica
zainteresovanih momaka, devojaka. Posljedno da će biti navala mnogo veće nego 20 dece. Pa jeste, ali ovog puta imamo sredstva za 20 dece koji bi imali i jedan probni let i jednu, da kažem, da ostvari san, budi pilot bar jedan dan. Eto, to je otprilike tema toga. Tako da radimo. Ja mogu samo da vam se zahvalim sad za ovo gostovanje i za ovo predstavljanje. Znači ima pomaka, evo koliko smo čuli, zaista se radi i mogu vas kontaktirati kako i gde novi članovi? Pa mi imamo sajt www.aeroklubvaljevo.com, jeste, hvala, ili putem maila aeroklubvaljevo@gmail.com, bez tačke, bez ičega. Društvene mreže, obično je to zgodan način za kontakt. Facebook imamo Aeroklub Valjevo, tako da može i putem Facebook stranice. Naravno, očekujemo. Slobo, evo za kraj samo još jednom da nam najaviš, ponoviš. Evo, ja bi još još jednom pozovem sve građane Valjeva i sa strane naravno da dođu u subotu 27. juna s početkom od 11 časova. Program počinje, tako da bit će lepa zabava i druženje. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu, pa se vidimo u subotu. Hvala, prijatno. A sada gledamo reklame i nastavljamo naš jutarnji program.